Jestem tu Dick Steinman. Danas pričamo o Brawl Starsu. Da vidite. Kao što vidite moj svi profil, imam Franka, Piper, BB, imam Rika, a samo što mi igrica neće dati taru. Sačekajte da pozdravim svog prija, najboljeg druga, Vedada Husarića, koji igra sa mnim Bromstor stalno. I da pozdravim Elmara, koji se zove Puša. Da pozdravim Fazića 134 koji je snimao jedan video sa svojim rođakom. Da pozdravim ITZ Admaxa, mog druga još jednog. I sačekajte, znači, kao što sam rekao sam da ja imam Bibi, imam neke još nove Franka, imam Piper, imam još neke bravere tu. A samo što mi igrica neće dati ti 7 bravera. Neće mi dati Spajka, Kruva, di Leona. Znači ja igram stalno, igram i FIFA Mobile. I nekad igram, ja ne mogu doći, znači, ne mogu da dođem do El Prima na 15. ranka nikako. Ljudi, pišite mi dolu u komentarima kakav je video, jel vam se svidio. Igraću me neka Brawl Starsa kad ja odem svom drugu Vedadu, snimat ću me še na video. I čao.